Ovde je zaista sjajno, gospodine Rančiću. Sam pogled na vodu, na ove vrućine osvežava i zaista mi je žao što nemam priliku da se okupam sada, ali bit će popodne prilike. Evo, prema informacijama kojima raspolažemo, ima dovoljno vode, preliva se voda u Zavodu za javno zdravlje, kaže da je voda čista. Evo, čujemo najpre vaše utiske i vaš izveštaj. Tako je, voda je čista, pre svega ima je, hvala Bogu, tako je, to je od onog dogovora, tako teče nadalje sezona, tako da voda je čista, higijenski zavod, imamo poslednje rezultate koji su zaista dobri, čekamo nove koje će biti sutra, sutra preko sutra novo uzorkovanje i tako svake nedelje. Kažem, voda je bakteriološki ispravna, čista je, alge su za nama, kupači su tu, eto, u proteklih desetak dana je bilo otprilike u proseku oko 800 kupača, špic je posle ručka uglavnom, tako da verovatno i zbog posla i tako dalje. Znači, posle 3-4 dođu ljudi i eto, imaju priliku da se rasklede na Pirotskom moru. Da, danas je radni dan, sada kada razgovaramo, negde je oko 13 časova. Kako je bilo o vikendu? Kažem, nema nekih velikih oscilacija u odnosu na vikend i radne dane, oko 800 ljudi je u proseku, pričam za poslednjih desetak dana, tako da tu je negde oko 600 karata prodatih i što postoje ulaznice, propusnice tačnije, tako da oko 800-900 ljudi do 1000 je otprilike bilo. Kažem, leto se najavljuje dugo i vrelo, tako da eto, možda čak i ceo avgust bude kako treba. Naravno, bit će pravo uživanje kupati se ovde. Da. A kada je reč o programima koje ste predvideli, škola plivanja, vaterpolo i ne znam šta sve još ide tu, šta možemo reći? To je sve u toku. Školice plivanja i vaterpola su svakog radnog dana od 10 do 12 časova. Od 10 do 11 je školica plivanja, od 11 do 12 je školica vaterpola. Vode je profesori fizičke kulture, tačnije spasioci, na čelu sa Milanom Jovanovićem koji je šef spasilačke grupe. Tako da to je, kažem, svakog radnog dana od 10 do 12 časova. Odziv dece je zadovoljavajući, uvek može i bolje naravno, ali i dečica dolaze svakim danom sve više, neki odlaze, neki dolaze novi, tako da, kažem, sve u najboljem redu, svi su na svojim mestima, sve službe su aktivne i sami vidite kakva je situacija, tako da, eto, posle tri dođite i vidjet ćete bolju sliku. Da li su spasioci imali posla? Hvala Bogu ne, ni spasioci, ni lekarske službe, lekarske službe su vrlo male neke intervencije po sekotinu, grebotinu i tako dalje, ali neka tako ostane do kraja sezone da oni nemaju posla i to je naš cilj, pre svega bezbednost na našem kupalištu.